Ameriko? Šta to radiš? Idem do Kine. Zašto ne ideš avionom? Pa, svi kažu da je na drugoj strani sveta Kina. To je glupo. Ti završit ćeš u Indijskom okeanu. To je laž. Okej, srećno umiranje. Idiot. Pa, samo ću da se vratim na kopanje. Blesavi tako. Znam dobro šta radim. To je prelepo. To je kij. Oh, hej, pazi. O moj Bože, Teksase, da li si ti dobro? Da, ja sam, ne ti Čile, ali ja sam Teksas. O moj Bože, ne izgledaš dobro. Ajmo u bolnicu, ajmo druže. Koji? O, sra...